Jako gleda pogled blanko, gori glatko, volim samo tako, zovi kasko, vozim naopako. Poštovani gledaoci, nalazimo se na centralnoj bini u Vranju gde će večeras u okviru manifestacije, tradicionalne manifestacije Dani Vranja 2024. nastupiti Mila Nikolić. Ona je danas sa nama. Mila, dobar dan, dobrodošla u svoj grad. Dobar dan i hvala što ste me pozvali. Mila, kako si? Da li si spremna u stvari da nastupiš pred svojom publikom večeras? Naravno da sam spremna, malo pre sam baš pričala kako je ovo nekako pun krug za mene, zato što je ovo moj prvi nastup gde ću pevati svoju muziku, a ja sam zapravo nastupala na Danima Vranja pre par godina i tada sam u tom trenutku nekako maštala da ću jednom da se vratim ovde i da pevam u svoju muziku, tako da presrećna sam, stvarno i spremna sam. Da li možda imaš veću tremu i odgovornost kada nastupaš ovde u Vranju? Pa ne bih rekla da imam veliku tremu, zato što stvarno mnogo volim da nastupam, volim živu muziku, volim nekako da se opustim, pogotovo evo sad i u svoju muziku i da možda malo eksperimentišem sa drugačijim melodijama, tako da nemam baš tremu, ali definitivno da mi je nekako toplo oko srca što je moj prvi nastup baš ovde, nekako su ovde sve moji ljudi i jedva čekam da vidim kako će zapravo da odreaguju na mene kao novog mladog artista. Šta možemo očekivati od večerašnjeg nastupa? Pa ja se nadam da su ljudi otvorenog srca i da će biti spremni da čuju jednu novu vrstu muzike od mene, zato što mislim da je muzika koju pravim ja zajedno sa svojim timom iz Red Pill Productiona stvarno nekako autentična za ne samo ovaj deo Srbije, već i za ceo region i mislim da nadam se da će dobro da me dočekaju nekako, ne znam, mislim, Vranjanci svi kažu da su jako srećni, živi ljudi da vole muziku, tako da nadam se da će da opravdaju taj imidž koji imaju. Koja je to vrsta muzike koju pevaš? Pa onako, svaka pesma ima neku svoju priču, vrlo mi je eksperimentalna muzika, ja bih rekla. Moja prva pesma koja je izašla evo skoro godinu dana, pre tačno godinu dana, koja se zove Bomba, je nekako u nekom R&B fazonu, onda imam pesmu koja je više u rap fazonu, imam melankoličnu muziku takođe, onda neki pop fazon, tako da stvarno je eksperimentalno, trudim se da svaki put kad radim na nekoj novoj pesmi izvučem nešto novo iz sebe, tako da ima tu po nešto za svakoga. Spomenula si Bombu, tu je i Lom, Kiša na jesen i posljednja pesma Oboji me. Jeste, tačno. Svaka je moja bebica i svaku volim podjednako. Prosto ne mogu da izaberem koja mi je prosto omiljena. Da čujemo nešto više o posljednjoj pesmi Oboji me. Oboji me, to je jedan vrlo zanimljiv projekat i mnogo drugačiji u odnosu na prve 3 pesme. Pre svega zato što je to projekat koji je rađen u saradnji sa brendom koji se zove Neutrino Lab. Oni su bili ujedno i sponzori cijelog tog projekta i to je bio prvi put da zapravo sarađujem sa tako velikim brendom i da vidim kako, da nekako malo dublje uđem u cijelu i muzičku industriju, a i samu marketinšku sferu svega toga i bilo mi je mnogo lepo sa njima od početka tog cijelog procesa kada smo prvo pravili pesmu koja nekako treba da nosi i moje vrednosti, a i vrednosti tog brenda u sebi, pa onda sve do snimanja spota za tu pesmu koje je bilo, to je samo bilo fenomenalno iskustvo samo po sebi, tako da Oboji me je definitivno nešto što ne bih rekla da predstavlja moj ceo identitet muzički, ali sam srećna što imam tu pesmu zato što, eto, ipak predstavlja neki mali deo mene. Generalno voliš boje, voliš proleće, ne voliš sivilo i tvoja omiljena boja je zelena, čini mi se. Jeste, zelena, kao što se vidi po mom ali da, ja sam letnje dete, rođena sam na leto, tako da za mene samo sunce mi je potrebno da budem srećna, tako da tu su, naravno, idu i boje uz to. Da li je tvoja publika uglavnom mlađa populacija? Pa za sada da, ali nadam se da kako se ja razvijam muzički, da neću da se ograničavam na samo jednu generaciju, već da će tu biti ljudi svih godina i nadam se da će svi nekako moći da nađu barem po nešto što im se sviđa od moje muzike. Mila, šta se promenilo od vremena kada si nastupala kao solista muzičke škole?
Pa najviše žanr muzike kojim ću da se predstavim, zato što dok sam nastupala kao solista muzičke škole, morala sam ipak da se prilagođavam programu koji se tada pevao. Tada sam pevala uglavnom čak i neke etno pesme, neki pop rock, imala sam čak svoju eru kao operska pevačica, tako da definitivno prvo i osnovno što je različito jeste to što sada imam svoju muziku koja, opet kažem, svaka pesma je u nekom svom fazonu, tako da to je nešto što me najviše, nekako najviše me uzbuđuje u vezi cijelog ovog procesa i pogotovo mog nastupa večeras, tako da jedva čekam. Studiraš Filološki fakultet, koja je godina? Završavam. Svaka čast. Kakvi su planovi nakon završenog fakulteta? Pa ne volim previše da razmišljam unapred, mislim da sve uvek dođe na svoje mesto. Meni je naravno muzika i pored fakulteta i obrazovanja koje je takođe na moj prioritet, opet i muzika mi je prioritet, tako da mislim da ću nekako da pronađem nešto za svoju budućnost što je fuzija svega toga. Izjavila si za sebe da se pronalaziš kroz muziku, da li je to tačno? To je apsolutno tačno. Pronalazim se u muzici još od malena, pronalazim se sada još više zbog toga što istražujem svoje kapacitete u vidu pravljenja svoje muzike, tako da to je jedna od stvari koja mene pokreće svaki dan i mnogo mi je bitno. Da li si spremna za večerašnji nastup? Jesam, spremna sam, evo došla sam na ovu tonsku probu, jedva čekam da čujem kako zvuči na ovom velikom ozvučenju ovde i naravno nadam se da će biti što više ljudi u što većem broju, da će znati pesme, da ćemo da se pre svega lepo zabavimo večeras, jedva čekam. Kada možemo očekivati možda narednu pesmu? Možda sam malo prenaglila, ali eto. Ne, zapravo nova pesma dolazi vrlo, vrlo brzo i uskoro. Ne znam da li da otkrijem ime, ali da, možete da očekujete. Premijerno. Sledeća pesma zove se Memento i ne samo da će da izađe pesma, već će da izađe jedan vrlo ozbiljan spot, tako da svi se spremite tako što ćete da odete na Red Pill YouTube kanal i da čekate novo Milino izdanje. Kolika je podrška porodice? Ja vidim da je tvoja mama uvek tu sa nama i negde pored tebe. Pa hvala Bogu, pa imam stvarno podršku sa svih strana od uvek, tako da presrećna sam što je to tako i mnogo sam zahvalna. Da li imaš neku poruku, evo za kraj? Poruka, pa šta znam, nekako, eto, sve uvek dođe na svoje. Kao što sam malo pre rekla, eto, jednom sam maštala da ću imati jedan dan nešto svoje, čime ću da se predstavim i evo, taj dan je došao i to, evo, prvi put u mom rodnom gradu, tako da to je moja poruka danas. Sve dođe na svoje, nemojte da brinete, samo uživajte u životu, radite na tome što volite i to je to. Hvala puno. Nema na čemu, hvala vama. Poštovani gledalci, čuli smo Milu Nikolić koja večeras nastupa u okviru tradicionalne manifestacije Dani Vranja. Vi naravno ostanite uz kanal televizije Vranjska Plus. Prijetno. Ako želiš tako